Pozdrav svima, evo je novi šahovski problem za vas, broj 39. Ne zaboravite da zapratite kanal radi novih vesti, novih šahovskih problema, dobrih partija, bit će svega kao i uvek do sada. Ovdje je u ovoj poziciji beli odigrao skakača na D5. Ovo je inače iz sicilijanske odbrane pozicija i ima crni dobitnu partiju, to jest ostvaruje materijalnu prednost. Serija od 6 poteza osvaja belu damu. Problem je rejtingovan 2225 tačno, tako da ukoliko uspete sami da rešite ovaj problem, to je rejting za vas. To je to. Ukoliko želite, ostavite rešenje u komentaru. Hvala i pozdrav!